Dobar dan, Dolino, evo nas našim Marinom ubućima, onako veselim momkom, nasmijanim, vedrim. Marine, dobar dan ti želim. Dobar dan, kako smo? Zadnji put video koji sam gledao kad si ti Ivca snimao, naš Ivca, veliki prijatelj, ja. Pa sam vidio i ove Marine, ne ustaješ u šest, kakve su komentari, šta je ono? Sad i upet. I upet? Povećao se broj. Koliko imaš ovi crveni kravice? Sad ima jedno 80 i nešto. Ko je zadužen za njih? Pa, tata to. Čuj, evo vidiš ko ovo od gora dobaciva neko. Eno didi, eno prva generacija. Otićemo da idi. Otićemo i do dida. Reci mi onaj, kakve su ovo sorte krava? Baš neobično za vidi. Pa, ja sad kažem, tata je to više upuja, ali limuzin. To ti je krava tele. Vidiš, veštale, zimi, vječno van. Minus 40. Ne smeta joj ništa? Ništa joj ne smeta. Ali svakom smeta kad kisne. Da čovjek kisne, jel tako? Ja, ne, a ovo je sorti kao da ne smeta. Pa tako kažu. Koliko sad ima komada? Ima sad ovi malo stariji, ovi kasivcom snimeo, ima i 24. Ja? Sad švi tvamo imamo, sad ima jedno 80. Upa, dobro. Dobro. Pa se prodaje ovo? Ništa, samo širenje. Pa dokad? Eno friško se otelilo. Ono malo telence gore. I krava, viš, odvojili i neće nigdje. Kako zim, jer baš treba sina napripljevat puno. Pa treba borba, ali poslužila nas vrijeme. Ja, nije bilo nekog snijega. Yes. Jelo je sve, tošle su ovi vakumirki, imali smo jedno 250 komada. Vakumiram u zelenom i otvorimo nakon 2-3 mjeseca. I ko sjeno ovaj? Pa tu, evo, ima nas, čača, brat, ja. Imaju, evo, tetak, Šaba, Nikola, Juka, svi celo sabereš i odradiš. Je, znaš šta mi je interesantno da ne preskoči ovu... Neće. Je, taj strujni čoban je sila. Odavde do Doboja ga moraš ograditi, neće li. Dobar si. Ja. Marine, te pitam, izlaziš li? Jesi li mi imalo onako... Ništa, smiren život. Što je reći, što se povuko, dragi Marine? Ne, posao stisku. O! Ja šta je? Čim se baviš sem ove naše poljoprivrede ovdje? Cateringo. Zadnje vrijeme, jest. Mamom, mama mi je sve. Mama je bog. A šta je s Čačom, reci mi, zar nisi više? S Čačom sam, to mi je najstariji brat u kući, navidi sam. Znači, tata je najstariji brat. Ja, dobar je, puno radi. Previše radi. A zdravlje ode. Baš tako. Jest. Sad ovdje struje ima, sad ne smiješ ovo. Ima, ne smije, a? Ne smiješ ni dijel. E, ovo moraš objaviti. Znaš li braću Dragiće? One moje, yes, dobre, brze, yes, radne. Najbolji. I ona je za koracivo stariji. Znaš? Ja, znaš. Ovako, a bolno podiže. Kad je ovo skočio, nikad u životu nije više skočio nek tako. Znači, moj Dragić, onaj, yes, malo veći, Dražen, yes, je bio spržen od ozola. Yes. A dragi, moj Dragić, ovo kad bude gledao, bit će mu drago, razumiješ? Ne znam da li je to ženim prijavio svoje. Pa, teško. Jel' ne? Teško. Da mu je sprženo jedno malo što je ostalo. E, vidiš tamo. Tamo je ona, pa ima i puno. Otići tamo, otićemo. A što su ovi, što su ovi puštani? Ne, što uradi? Svi ostaje kad meka na zemlju, vidi ovo. Znaš koliko gliv ovako, čeće ušao neki dan žipom, ne mora izaći. Znači, u 5 sati naš Marin ostaje. Jes, prija zori. Prija, je. Koga, kako ono, koga sunce objasnija u krevetu, nema od njega hajra. Jesi li ti vrijedan, Marine? Pa jesam i nisam. Promjena vremena sam ti ja. Što? Pa kako me slušaju, tako radi. Znači, ipak želiš da budeš, yes, direktor? Ma kakav direktor? Ne morate zapasti. A viš nam, ovo je rudni posao. Pa jest. E, kod nas sve više i više ljudi prakticira sad u zadnje vrijeme ovo. Ovo je unutra sad u stvari trava, jel? A ja, ali sirova. I ne smije zraka ima. Ja i ne pokvarim. Jako ima zraka, ovdje. Znaš kako je vrela? Čiji je traktor ovaj? Znaš, ima tu viš ovaj stari John Deere, što kaj je Darkan, Don Deere. Don Deere. A ovo je onaj vraćalca. Ja, vidio sam narast. O, dragi Marine, koliko ti dugo nisi bio ovdje. Šta imamo do telca? A i ko ja sam, majke ti vidi. Imam, daš dole. Gdje? Sad ćemo uštaliti, da viš vam. A i uštali imaju? E, idemo sad, znači, ovo je kao neka improvizirana štalca. U stvari njima je više kao nastršenica. Ma, samo nastršenica, evo to, ovo su muška tela dodanih krava van. Vidiš, samo to, viš nija zatvori malo. Ne znam šta će čeći. Ovi što su čupavi, bo. Jesu, sad ovo zimska. Ja? Sad, da li evo tražim, šta se više prodaje, ovo ili ovi naši? Naši ovi. Ajde, nesi. Čovjek dugo godina u Augsburgu.
Jel sad penzija, Jok? Jest, jest, godina dana već. O, već si godinu dana? Godinu dana, da. Kakav je osjećaj, Jole? Malo odmaran, lijepo doći u svoj kraj, nema ništa ljepše. Koliko si dugo u Augsburgu bio? U 88. sam otišao, radio sam u Domu zdravlja, otišao gore, vuklo me. Ja volim taj narod, volim Njemačku. Lijepo mi je ovdje, lijepo mi gore. Pa eto, malo sam došao, upoznao sam ovog bolnog, malog. Marina, ja složio mi priču, neke krave, ne krave. Vidio sam da je dite sklon poljoprivredi, stočarstvu i to. Pa me nagovorio, malo smo uložili novaca da to malo proširimo, da podebljamo, ali eto. A i ti si znači ovdje u igri? Pa sa njim sam ja, ali glavni je, Čača je glavni, no, Bono je glavni. Ali Marin je mene, eto tako, nagovorio me, neko sam novaca ušao, nije mi je nižao, imamo Marin i on, ja, Marin i ja imamo neke svoje. Mali je rođen za stočarstvo, oće ga stoka, pali se i on na to, uživa, ustoje, čestite, ustaje, dobro, nekad i dođe u četiri, nekad ustane u četiri, kako kad? Vikendom dođe u četiri kući, pola pet, ali odmah se presvuče, ide vamo dole u selo, hrani krave, vidim, baš je čestiti, oće, vidi se da oće. Reci mi, šta si ti radio u Augsburgu? Ja sam radio u Manu, mi smo proizvodili motore za brodove, velike brodove. Veliki su to motori, jedan motor košta 7-8 miliona eura. To je nešto veliko, strašno i imao sam pravo dobar posao i bilo mi dobro. Eto, sad sam došao u penziju, vratio se. I tako jel, malo s Marinom. Kakav je osjećaj što se tiče penzije sad? Jel dosadno? Nikakav. Dosadno. Nemaš obaveza, nema. Ma ne, ja nešta, isto salama kad se sve pokosi, krave odaju kod oči, eto tako. Džaba i pare, sad ma džaba sve, ništa, nije u novcu sve. Demi nije u parama reci sve, malo mi je Marin tu, njegove neke ideje. Rekao mi je čak da je on ima strašni još ideja. Znači ti ćeš biti investicija. Ma da, hoću sam malo pripast na sebe da me ne prisuši. Marina. Da me momak ne prisuši. Ma neće jer naše Marin Joka dijete od povjerenja i čestiti. Tako da slobodno ti uloži na njega, stavi ruku. A boje se prisušit će me, ajmo ovdje. Je li ti ko prisušio do sad? Dojde. Jale? Nije, pa nije, radim cijeli život. Dođe. Kako su u Njemačku, je li ima tamo presušivača? Ali nema, gore uglavnom ljudi rade, idu na posao, ja sam živio baš onako kako ja hoću i kako se meni sviđalo, ali eto, hvala Bogu, dobro je. A ovdje, eto, malo sam sa ovim Marijenom, nešto smo uložili, ali njegove ideje neke mi se ne sviđaju, svaki petak, ajmo u Mostar, šta ću u Mostaru, tamo neke izlaziš, žene, neke. Izlaziš s Marijenom? Pa da, odemo, ajmo u Mostar, ajmo u Kupres. Ti dođeš Marijenom striko, ajmo, pa preko će smo bili u Banja Luci cijeli dan, noćili. Sad si s parama, slobodan. Ja gledam, pa smo išli iz Banja Luke, ajmo u Bugojnu, tamo neka ženska dekolteje do pasa. Rekao, Marine, bože, šta je, ti mene vodaš? On me rekao da idemo neki posao u Banja Luku i u Bugojnu. Ništa to, sve neke žene, naš će ovo mene odvesti, ja ne znam. Ne, nikako mi ne mirše ovo na dobro, ali sad sam krenuo sa njim. Dobro, šta će biti, ne znam. Vjerovatno će biti žena u tom svemu. Ma ja, lako. Ne znam, strika, ne voliš li ti? Kakav si ti što se tiče? A čuj, ko ne voli žene? Samo bolesni ljudi ne voli žene. Svak voli žene. Ali nije vrijeme svoje nosi, godine svoje nose, ali sa ovim Marinom izgleda da se poludio i ja. Poludio i ja, čovjek je neumoran, ajmo dobro, on je Mostar, ajmo u Bugojan, ajmo u Banja Luku, ajmo. On je i mlad, znaš, pa je tako tu. Bojim se ovo što mi je spriječio priču da je on ekspert za to stočarstvo. Ja? Sve mi nešto ovo. Ne znam šta da kažem, ali eto sad sam krenuo i nema, sad se ne smiješ nazad povlačiti. Da, ne, on nema povratka, sad se povlači. Sad nema nazad, razumiješ? I, ima on dobre ideja. Ja, ali? On ima ideja, on meni kaže, Joka, ja da bi funkcionisao, da bi on funkcionisao normalno, trebamo 4000 eura mjesečna plata i debelo auto. Ovako mi reku. Znaš se Marinu. Marinu, kaj, treba mi, Joka, kaj, ja ne mogu funkcionisati ako nemam 4000 eura plaću mjesečno i debelo auto.
Znači, ja sve to svodi, to se ne vodi oko krava, to svodi sve na žene. Na nešto. Ej, ne znam šta bi Trioka rekao, možda i bolje da i dadne na žene nek na krave. Ajde, šta je sa mnom? Odošao pa, pareć. Pa džaba ti si, ma tebi možda i ne treba više, šta će? A ne, dobro, pravi, si ima penzija, jebi ga, dosta. Ima penzija. Dosta, ne mogu ga ne potrošiti. Prađe naše Mariju neke satare i spominjat će uvijek Strikana kako je bio dobar čovjek. A je srćan, je srćan, ajmo ovdje, ajmo ovdje, ajmo teletna ovdje, ajmo u sunce. To je. Ajmo ovdje. I ti da nemaš Marina, ti ne bi imao skivni to ni pojest. Pa bi mi malo bilo i dosadno, da to budem iskren. A ti imaš te penzije 4-5.000 eura, koliko već? Ne, kaki, pa nisam bio inženjer, Bog. Pa moraš izaći ta 2.500. Ima, ne. Manje? Nemam ja toliko godina, ma imam, uglavnom, ne da sam zadovoljan, nego prezadovoljan, pa što se tiče penzije. Ruke, ajde, živio ti, mi je, Bog, živio svako, se. Dobro, lijep pozdrav iz Bučića. Živjeli.